Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Danas ćemo praviti jedan jako brzi kolač, izuzetno ukusan. Potrebno vam je samo jedno cijelo jaje koje ćete dodati u posudu i otprilike ovako jedna šolja za kafu, dakle šolja od 200 ml šećera i jedna kesica vanilin šećera. Možete vi dodati i malo više šećera, ali mislim da je ovo neka, da kažem, mera da ne bude previše slatko. Ako ste pak ljubitelji da bude baš jako slatko, onda slobodno dodajte više. Ovu smesu je potrebno da izmutite penasto dok se šećer skroz ne rastopi, dok smesa ne bude izuzetno svetla. Potom unutra dodajte 4 supene kašike suncokretovog ulja, tako između 3 i 4 kašike, bit će sasvim dovoljno. I sada počinjemo da koristimo šolju od 300 ml, dakle ona velika šolja. Sipamo jednu veliku šolju mlijeka i to ćemo sve lijepo zajedno da sjedinimo. Ovo su svi tečni sastojci. Sve ćemo lijepo ujednačiti da se sve sjedini, pa da onda dodamo i preostale suve sastojke. Nastavljamo da koristimo tu veliku šolju. Ako ćete meriti 240 g brašna ili jedna velika šolja, prstohvat soli i jedna velika šolja mlevenih oraha, zapravo je to negde oko 200 g mlevenih oraha, jedno pakovanje, i jedna kesica praška za pecivo. Ja se nadam da ste uspjeli da me razumete, dakle ili ona jedna velika šolja brašna i oraha, ili ako merite 240 g brašna, 200 g mlevenih oraha. Obično ako kupujete ovako već samlevene orahe, obično su oni pakovani već kao 200 g. Ukoliko imate kod kuće neku aromu, ja sam imala aromu vanile i baš je super da se ukombinuje, tako da sam je dodala i sve ćemo zajedno pomešati. Mnogo volim ovaj recept zato što je na šolje, zato što je izuzetno jednostavan. Evo, vidjeli ste i sami koliko vam je potrebno vremena, mislim oko 10 minuta da pripremite kolač i da ga stavite na pečenje i da uživate. Kada ste sve lepo pomešali ovako, da li koristite varjaču ili meni je lakše mutilicu da lepo sve sjedinim, da ne bi slučajno bilo grudvica od brašna i od mlevenih oraha. Ova smesa je malo, kao što vidite, malo gušća i takva treba da bude. Drugi deo kolača jeste da odmeravamo oko 350 ml mlijeka, stavit ćemo da se dobro zagreje, a zatim u 100 ml mlijeka ćemo još da rastopimo jednu kesicu pudinga, tu ima 40 g. Koristim puding od vanile zato što će baš dobro doći kontrast. Dodat ću 2 kašike šećera, možete i više, zavisi kako volite. Pa ćemo lijepo da pomešamo da se rastopi puding, i puding je potrebno klasično skuvati, zato vam ne treba sigurno više od 5 minuta. Stavila sam da se dobro zagreje mlijeko. Kada počne da vri, smanjite na srednju temperaturu i onda lagano mešajući dodajte ovu smesu od pudinga. Da vam ne bi slučajno zagorelo, ja prvo mutim sa mutilicom da se ne bi pojavila slučajno grudvica od pudinga. Kada sam sve lijepo izmutila, prelazim na špatulu i mešam da mi se ne bi slučajno stvorio onaj sloj i da mi se dole ne bi zapeklo. Kada se ovako zgusne, puding je gotov, dakle sigurno vam ne treba više od 5 minuta. Kad je ovako gust, možete slobodno isključiti. Kad počne da vri, vaš puding je gotov. Moj savjet je možda čak da ovaj puding napravite i odmah pre nego što ćete umutiti smesu za kolač, taman će vam se toliko lijepo i ohladiti. Cijelu ovu smesu koju ste pripremili za koruz za kolač možete da prelijete u pleh. Obložila sam ga sa papirom za pečenje. Ovaj pleh je 20 x 30 cm. I sada ako imate kod kuće ovu spravicu za sladoled, stvarno će vam super doći. Ako nemate, možete vi to uraditi i sa velikom kašikom. Dodajemo ovako kao kuglice od pudinga, vrlo interesantno. Mene ovaj recept podsjeća na barni kolač. Međutim, ako mene pitate, malo mi je čak i ukusniji zato što je sa mlevenim orasima, a
ako me pratite, ako me prati duže, znate da kolače sa orasima najviše volim i nikada mi neće izaći iz mode i uvijek će mi biti broj 1 što se tiče ukusa. A ovo je, kažem, jedan stvarno toliko brz, a baš ukusan. I ako pravite deci, sigurno će im biti interesantan zbog kontrasta i naravno ukusa, mekoće. Tako da jedna velika preporuka, bez muke, a stvarno napravite jednu jako finu poslasticu da svi uživaju. Ne znam da li ste pravili nešto slično, vi mi pišite. Ja sam ovaj recept skoro otkrila i mogu vam reći da ću ga uvrstiti sigurno u svoje redovne recepte, tako da i vama od srca delim. Za kraj, ukoliko vam još malo ostane, možete slobodno još između dodati dok god ne potrošite sav puding. Uopšte ne moraju te kuglice da budu jednake, one će svakako lepo da se ispeku. Bitan je taj kontrast između testa i pudinga da se napravi. Za kraj, ukoliko imate nešto malo mlevenih oraha, ako vam je ostala, sam ostavila, eto kao što vidite, jedan mali prstohvat, još ću da pospem i setila sam se da imam ovaj kokosov čips. To sam nedavno kupila. Htjela sam da probam te neke zdrave proizvode i mogu vam reći da nema nikakav ukus. Ukus je bezličan, ali super dođe ovako ako dodate recimo u kolače ili već ako pravite neke poslastice, na primjer, kao zdravije, onda super dođe ovako sam kada ga jedem, baš stvarno nema neki specifičan ukus, a ovdje u ovoj kombinaciji sa orasima i vanilom mislim da će super doći. Nosim ovaj kolač na pečenje u rirnu koja je jako dobro zagrejana na 180 stepeni. Kolač se peče između 25 i 30 minuta. Kod mene se pekao tačno 30 minuta, ali vi pratite, ne bi trebalo da vam se prepeče, treba unutra da ostane lepo sočan i mekan. Umjesto ovog kokosovog čipsa koji sam ja koristila, možete koristiti recimo i seckane bademe ili recimo nešto po vašoj želji, čisto radi dekoracije, ali u suštini i ne morate, on je svakako jako ukusan i interesantan. I neverovatna je brzina njegove pripreme, jer vi za manje od 1 sat kompletno zajedno sa sve pripremom i pečenjem imate gotov kolač. Lepo bi bilo da sačekate da se on nešto malo ohladi, barem nekih 10-15 minuta, ali evo, ja nisam ništa čekala, vidite da je sve još vruće. Jako je interesantan, ukusan, svaka preporuka. Nadam se da će se i vama dopasti. Mnogo bih voljela da mi pišete vaše utiske u komentarima, posebno ako isprobate. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno!